Kad spavamo mi nismo sami i mesec je u pidžami, pa i zvezde sve na svetu odavno su u krevetu, pa i zvezde sve na svetu odavno su u krevetu. Koca vam priča. Lepi moji, ovo je jako neobična, ali istinita priča i može se desiti svakome od vas. Pa zato me dobro slušajte, mene, vašu Gocu, jer znate da vam ja uvek sve to lepo, potanko i iskreno ispričam. Pa da čujemo. Naš drugar Sima, kada je sinoć krenuo na spavanje, počeo je da traži svoga Mecu. Da li si videla Mecu? Upita on svoju majku. A majka odmahnu glavom. Pa, Simo, potraži ga još jednom u svojoj sobi. Mora biti da je tamo negde. Jedino gde tvoje igračke mogu da budu, to je, nadam se, bar bi tako trebalo da budu u tvojoj sobi. Reče mu, naravno, mama. I Sima poče da traži svoga Mecu, pa da ga traži tamo, traži vamo. Počeo je da prevrće svaki jastuk, počeo da puzi deco ispod kreveta, pa da istresa kompletno sve igračke iz sanduka za igračke, da prekopava ormane, ali Mece nigde. Već se Sima prilično zabrinuo, ali još uvek nije odustajao. Reče mami, sigurno si ga ti opet gurnula u mašinu za pranje veša, pomalo mucajući, pomalo zbunjen i ljut. Rekao je svojoj mami. Ali, naravno, Mece nije bilo u mašini za veš. Ali onda se naš Sima seti i naglas kaže: setio sam se. Ostavio sam ga u dečijem vrtiću i ostao mi je u uglu igraonice. Jao i mamice, moramo brzo moramo po njega. Ja bez njega ne umem da se igram i ne mogu večeras da legnem u krevet. Ali, znate, deco, mama mu objasni da uveče u vrtiću nema nikog. Pogotovo kasno uveče, posle večere, kad stvarno nije bilo šanse da nekoga već ima u vrtiću. I Meca će morati tamo da prenoći. I Sima počne da plače kad pomisli na svog drugara Mecu, koji će da prenoći sasvim sam, apsolutno sam u praznom vrtiću. Pa šta mislite još, kad se pogase sva svetla, kako će biti njegovom Meci? A u stvari, deco, više se Sima brinuo za sebe, jer je njemu falio njegov drugar Meca. Kad je Meca tu, onda on ne spava sam i ne boji se, uopšte se ne boji da će nešto ružno da sanja, jer Meca ga čuva. Ali, deco, tada mama oda svom sinu jednu tajnu. Ona glasi ovako: na meseči sve igračke ožive. Pa deco, ako sve igračke ožive na mesečini, pa zašto ne bi oživeo i Meca? I zašto se ne bi tokom cele noći lepo igrao sa ostalim igračkama u vrtiću? A znate i sami da njih tamo ima mnogo, čak prilično mnogo raznih. Ima i lutaka i krpenih životinja. Pa recimo, Meca bi mogao od drvenih kocki da sagradi kuće, vozi se automobilićima ili da bude čak i kondukter u dečijem voziću. I kad naš Sima to ču, on se, deco, lepo smiri i zaspa. Sanjao je svog drugara Mecu kako u igraonici jaše drvenog konjića. Ali ipak, deco, čvrsto je odlučio da više svog drugara Mecu ne zaboravlja u vrtiću.
I verujte mi na reč, Sima je čuvao svog Mecu svako veče tako čvrsto pored sebe i mnogo vodio računa da više nikad ne ostane u vrtiću, jer mu je Meca cele noći šaputao na uvo dok su zajedno dremuckali u krevetiću. Pričao mu je o tome kako je tako lepo igrati se pod mesečevim svetlom. A ako se i vama desi da vam igračke na mesečini progovore i da proskakuću i da počnu da igraju, obavezno to ispričajte. Ali pazite kome ćete ispričati. Nemojte baš svima, neko vam možda neće poverovati. Ali meni slobodno ispričajte. Znajte da ću vam ja sve od početka do kraja poverovati. A sad brzo na spavanje, laku noć i čuvajte svoje plišane medvediće. Kad spavamo, mi nismo sami i mesec je u pidžami. Laku noć, deco, svima, vidimo se u snovima. Laku noć, deco, svima, vidimo se u snovima.